Dobrodošli, dragi moji, drage moje, u moj prvi haul. Znači, dugo sam se razmišljao da li da uradim ovo ili ne, pošto mahom i naših i samih youtubera rade to i mislio sam da kao, ajde, neću i ja sad to i neću. Međutim, ne mogu ga izdržati. Te stoga, moj prvi haul, kupovina iz drogerija, ili ti parfumerija, ja sad pokažu parfumerija, nisu parfumerija, ili DM. Drogerija, znači kupovina iz drogerija. Tako, mislim, nije ovo sve kupljeno odjednom, nego sam ono posljednjih možda mjesec... u poslednjih možda 3 meseca recimo unazad samo onako po stvar šta god najviđeno na nešto interesantno ili da sam od nekog od kolega i koleginica čuo ili video da koriste i da su zadovoljni, mahom sam to uzimao i da probam. I tu sam nakupilo tako koja čeka i sad ne znam da li pre ovog ili posle ovog će biti make-up look, ovaj make-up look koji je urađen isključivo sa ovim proizvodima, nego da ne dužimo mi pa da počnemo. Prvi koji bi spomenuo, s kojim sam oduševljen, znači ja mislim koristio sam mnoge, ne mogu da kažem da mi je najbolji, ali mi je trenutno za moju kožu savršen. Znači, savršen. A to je Maybelline Superstar Better Than Skin u boji 30. To je sand. Ovaj puder je... Ja ne znam. Ja nemam reći. Znači, stvarno sam prezadovoljan. Znači, cijel dan mi stoji, ujutru kad krenem na posao, stavim ga, znači, dođem kući i uveče tek ono kad skinem šminku da bih uradio tretman lica, znači, ne pomeri se. Znači, ne pomeri se. Znači, savrš. Malo je svetlija nijansa, ali kada stavim bronzer, rumenilo i sve ostalo po redu, kada uradim konturisanje, taman se utopljeno koliko mi, recimo, fali. A to je možda pola tona tamnije samo od ovoga, bi bila neka moja savršena. Ali mi je, znači, ja sam, s ovim sam prezadovoljen. I od srca preporučujem, sad ne znam, verovatno individualno koji je bilo šta drugo, ali... mojoj koži, ovaj puder, thumbs up, vrh. To je prvi. Sljedeći proizvod koji isto dugo već koristim i koji sam kupio između ostalog i danas. A cijene ne znam sad tačno sve na pamet, ali ako vas interesuje, ja ću probati da ih iskopam i stavit ću vam u boks ispod, a napišite ako vas interesuje cijene. Kupio sam ovaj Formerov Loose Powder. Drugi put već idem da kupujem ovaj puder, znači ja s ovim puderom prezadovoljan. Ali sam teo da probam njihovu najsvetliju nijansu, mislim da je to jedinica. I opet nije bilo. Tako da ako neko zna gde mogu da nađem ovaj puder u najsvetljoj nijansi, neka mi javi. A inače sam iz Noxa. Ovo je 03. Sada li imaju neko, medium sand je boja, super je, nije loš kažem, ali htio bi samo da probam najsvetljom, ja prosto da vidim samo kako će se ponašati na koži što se tiče boje, a što se tiče samog pudera i kvaliteta pudera, ja ga obožam. Znači, Flormaro Loose Powder, znači kupljen za novosađane u parfumeriji, u prizemlju na Spensu. A ovaj tečni puder sam kupio u DM-u na Limanu
i mislim da je bio na nekoj akciji ili nekoj promociji, nekih 1000 dinara, znači mislim, možda sam i lupio, ali eto. To je sledeći proizvod. E sad, ono što nema veze kod definitivno, generalno kozmetikom koju sam koristio, a koristim ovo i dalje, jeste monodermini, ove ampule gumene vitamina E. S obzirom da se vitamine generalno nalazi u sve jednoj dnevnoj kremi, to jest ono, za negu preparatima, ovaj, ja sam odlučio da probam ovu varijantu. Znači, ja ove ampule koristim svaki dan. Znači, ujutru kad krenem na posao, pre nego što krenem na posao i odradim onu dnevnu rutinu, znači, umijem se, stavim ovu celu ampulu na lice, preko toga stavim puder i sve ostalo i ceo dan izdržim. Znači, ja koristim ovo možda, ovo mi već, mislim da sam celo potrošio. I mislim da ovdje imam još ova. Izgleda ovako kao točkić, ima ovaj poklopac i samo se ovako pomera i uzmete jednu, poklopite, vratite i to je to. Radio sam i da ostavim, da mi stisnem celu iz ovog đavola. I sad ću vam pokazati kako izgleda. Evo ovako izgleda ampulica. Znači ovako gumena je ampula, odseče se ovaj vrh. I, ovaj, i ovo što je u ovom delu donjem namožem na lice, a ovo što mi ostane u čepu, kada stavim puder na ruku, istiskam u puder i pomešam sa puderom. I to nanesem na lice. I za sada mi je ok. Ali sam još u jednom tretmanu uz ovo, tako da ću onda, ako mi sve da bude ok, ako mi se pokaže kao da mi je pomoglo, onda ću vam napraviti kompletnu recenziju šta sam radio i kako sam radio za neku lice. Ali eto, to sam morao da pomenem, pošto sam nedavno i to počeo da koristim, pa su u novitetima. Ok, sledeće što sam uzeo jeste ova Essence-ova Shape Your Face Contour paleta. Znači, paleta za konturisanje lica, mislim da nema neki broj, mislim da je ovo jedna jedina varijacija na temu. Znači ima bronzer, ima rumenilo, ima highlighter. Sad ću vam swatchu raditi. Znači, dosta je nežno. Tako da za neku dnevnu varijantu je ovo odlično. Znači, evo rumenilo, highlighter, bronzer. Znači, za dnevnu neku varijantu sasvim solidno. Pigmentacija, pa nisam nešto baš. Mislim da od ova tri proizvoda ovom najbolja pigmentacija, ali živi bili pa probali. tako da kažem, ja sam ovo definitivno može za neku dnevnu varijantu, ali za nešto jače, intenzivnije, nije. Po meni. To je to. Sljedeći proizvod koji imam trenutno na sebi jeste Aurina četvorka trepavice. Trepavice se zovu Miau. Onako su, jedna strana je malo kraća, druga strana je uža, znači savršeno za ovaj make-up look. Tako da, eto, i to sam sa trepavicom probao, nisam ih koristio ranije. Sljedeći proizvod koji sam uzeo, isto sam našao na sniženju, jeste ova Essence Hidden Story senka za oči u broju 02 Enchanted by Hint of Mint. Tako da, to je ovako neka sedefasto bela sa nekim mint zelenkastim podtonom.
Izgleda. Ako možete da vidite na ovom lupavom svetlu. Znači, bukvalno možete se koristiti kao highlighter, a za senku nisam probao kao kada bi pokvasio, ali ništa posebno. Sljedeći proizvod koji sam naravno i koristio, i vidjeli se već nekoliko puta sam ga koristio, i nije loše, nisam nešto sad wow, pošto sam vidio mnoge recenzije, mnoge ga hvale, ja nisam nešto sad, ali ok, može da prođe. To je ovaj Aurin Corrector korektor. Kažem, nije loš. Kažem, nisam se nešto sad raspametio koliko je dobar, ali služi svrsi. Za te pare, opravdano. Aligner koji ovdje imam jeste Aurin Aligner i od njemu sam već spominio i njega već dugo koristim, kao i onaj Alverdeov. Znači, u poznije vrijeme ta dva koristim neizmenično i prezadovoljan, a ovaj trenutno imam na sebi. Znači, sam super, znači namaže se, lako klizi, suši se brzo, ne preslikava mi se gore, što je meni mnogo bitno. Tako da, sve pohvalno. Sljedeće što sam uzeo i što imam trenutno na usnama uz kombinaciju malo korektora jeste Golden Rose olovka. Ružo u olovci, matte lipstick rayon u broju 01. Generalno su mi svi njihovi, imam ih nekoliko. Imam ove četiri nijanse. I sve jedne nijanse su super, znači jedinicu, peticu, sedmicu i sedamnaesticu. Znači jako su dobre. I pigmentacije, i lepo se nanose, i lepo su pigmentovane, znači ravnomerno, znači nema nigde da nešto, onako da je muzgavo, da se, kontate što ću kaži. Kako ja napravim ove svočeve, da to Bog nije vidio, evo. Znači stvarno su jako lepe nijanse, i ja sam prezadovoljan sa njima, znači za te pare, mislim da je oko 300 dinara, jer čak možda 200 i nešto dinara, znači savršeno. Sljedeće, što sam isto pre neki dan sam bio u DM u Bigu, i ovo sam našao na nekom popustu sniženju, nisam ih do sad koristio, Ubu Eye Spy False Lashes, jedan par izgleda je ovako, bio mi je zanimljiv oblik, a i kad su već na sniženju, rekao, let's try it. Znači, trepavica nikad na odmet. Nisam ih probao, ali ću probati i javit ću vam kako su. Sljedeći proizvod koji sam ujedno koristio u cijelom ovom make-upu jeste Flormarova paletica senki. Znači, ima ovako četiri boje. Neka brown, žuta, narandžasta i neka maslinasto zelena. Znači, jako su lepe nijanse. Autumn Leaves se zove paleta, znači jesenje lišće, P041 je broj. A sad možda lupam, ali Autumn Leaves, znači zaljubio sam se kad sam vidio paleticu, moram je uzeti i prvo što sam uradio je za tutorial sa ovom paletom. Nisam nešto wow prezadovoljan. Ova narandžasta je super ispala, ali samo zato što sam koristio kao bazu NYX-ovu, evo ga, onaj Full Coverage Concealer u narandžastoj boji, onaj za pokrivanje sivih tonova. Znači njega sam koristio kao podlogu i onda sam ovu narandžastu senku stavio preko njega i ispala je super boja. A inače sam u pregib stavljao, znači u stvari u kris, sam stavljao brown i zelenu,
i da nisam pojačavao se sa sledećim brojem koji ću vam pokazati, ništa se dobro ne bi ni vidio. Tako da, ovo je prvo da probavam. Znači, probat ću još malo, pa ću vam onda potvrditi da li valja ili ne valja. Ali kažem, eto, naravno, sa podlogom koju sam vam spomenuo, i ispalo ovako kako je ispalo. Tako da, eto, mislim da je ovo nije bilo što skupo, mislim da je isto bilo oko nekih 300 dinara. Plus minus. Sljedeći proizvod, sljedeće, eto, dva proizvoda su Flormerova monosenka crna, koju sam koristio u ovom make-up tutorialu. Znači, ima izgled ovako. Ima malo gledalce. Senka je black. Super pigmentovana. Znači, da li treba nešto vam kažem? Znači, senka je vrh. Ovo je pun pogodak. Isto je bilo nešto čini se na sniženju, ali cijenu stvarno ne znam. Izvinjavam se. I sljedeća senka jeste, u stvari je ovo Golden Rose. Mislim da trenutno Golden Rose imate u Liliju na sniženju 20% ili 30%. Slagat ću vas, ali mislim da još uvek traje. Ovo je senka za obrve inače. U boji 107. To kao eyebrow powder. To je onako neka hladna tamno brown, koju sam isto koristio kao senku u pregibu. I ovo mi se jako sviđa. Znači, ako vam potreba neka hladna brown boja, ovo je savršen pogodak. Pun pogodak. Tako da, eto, to su još ta dva proizvoda. Idemo ovako s brda zdola, ali kupio sam L'Oreala, čuo sam da ga hvale. Malo sam nešto, ja sam generalno nešto razočaran u gelove, aligner u gelu, sem ovog Alverde ovog, znači on je super, ali evo, čuo sam, gledao sam mnoge recenzije o ovom proizvodu i mnogi ga hvale i ja sam odlučio da sam toga probam. To je L'Orealov gel Intense Aligner 01 Pure Black, znači L'Orealov ovako u staklenoj kutici, izgleda ovako, nisam ga još probao, ali čim ga probam, javit ću vam utiske i uz njega dobijete ovako jednu olovku koja mislim da će meni biti debela. Ne znam da možete da vidite. Ali ću probati, mislim definitivno volim sve da probam, tako da ću probati i nju i njega. Pa ću vam javiti utiske. Dobro, idemo dalje. Sljedeći proizvod koji sam uzeo jeste Essence of Wake Up Spring kolekcija, čini mi se da je Blush Brush. Izgleda ovako. Još nisam ni otvorio, sad ću otvoriti, čekao sam recenziju. 01 Hello Sunshine, da li to ima nikakve veze ili nema, nemam pojma, ali je. Ja je nisam uzeo da bih koristio kao Blush Brush, kao što piše ovdje. Ne znam da li možete da vidite, ali ovdje piše Blush Brush. Ja sam je uzeo, misleći da će mi dobro doći, kao kontur četkice. Wake Up, mislim da piše ovdje ovim slovima. Voke up, voke up. I izgleda ovako. I mislim da će biti odlična za konture. Jako mekana, jako. Divna. Znači ovako je tanka i mislim da će stvarno biti savršeno za izvlačenje kontura. Nisam još probao, čim je javljam vam, ali eto, izgleda ovako, ne znam koja je cijena, kažem, ako vas interesuje, pokušat ću da saznam i javit ću vam, ili svratiti u prvi DM, to jest u prvu Lili prodavnicu i potražite na Essence-ovom štandu. Sljedeći proizvod jeste ova Aurina liner u olovci. Znači Black and Perfect Eyeliner Pen Aura. Ja mislim da ovdje nemaju brojeva, nego samo to. Još nisam je koristio. Razmišljao sam se da li to sad iskoristim ili neki drugi proizvod.
Ešte by som odpakoval. Odpakoval. Evo, ako si gleda. Black and perfect. Lep je tanak štap. I lepo izvlači precizno. Crna. Nešto nisam prezdovoljan sa ovim olovkama, zato što ima, zašto taj sunđerasti, prosto kad idete preko senke, bar je to moje iskustvo, kad idete preko senke, njega se nakupi senke i kao da zatvori prosto taj sunđerčić iz čega izlazi, iz čega izlazi aligner i prosto ono preskače, neće da piše. Tako da ono radi prvih par poteza dok je novi, sveži i vlažan, a posle već da je. Ali u svakom slučaju sam give another try. Još jednom ću pokušati pa ću vam javiti kada nisam ga još koristio. I uzeo sam od Essence-a ove dve olovke. Jedna je bela olovka Eye in a Rim Pencil, znači olovka za vodenu liniju. 01 Cold as Ice. Evo je pored alajnera, lepa, bela, kremasta olovka, nisam je koristio, čime budem probao, javim vam. I Essence-ova, iz iste ove kolekcije, da sam uzeo ovu četkicu, je i ova Wake Up Spring Essence Jumbo Highlighter Pen, znači olovka za highlight, onako u nekoj krem, bež, sa nekim rozim podtonom bih rekao da je, evo s ove druge strane, znači vidite koliko je ova ovde, ova bela, a ova onako više kao kremkasto bež. Znači mislim da ovo može i kao highlight ispod obrve, može kao na vodenu liniju, može u uglove oka, mislim da ono multifunction, multipraktik, što bi rekli. Eto, te dve sam uđa. Nije, mislio sam da su možda bile sniženje, ali nisu. I sljedeća proizvod koje sam uzeo jeste, koje su bile na sniženju, mislim da su isto oko 300 dinara, koja se nešto 300 dinara. Uzeo sam Golden Rose gel alajnere. Jedan je u broju 01 Pure Black, a drugi je u 03 Indigo Blue. Namerno nisam trebao da ih otpakujem zbog ovog videa. Znači još nisam koristio njihove alajnere, nikad nisam probao. Sada sam prvi put uzeo da probam. Onda se malo otvorio, zato ne znam da li treba tako ili... Aha, ima kao u sebi unutra, u ovom vrhu, četkicu. Ovo je isto, mislim da je onako dosta debela, ali je čvrsta. Pa možda će poslužiti svrsi, probat ćemo uglavnom. Znači, izgledaju ovako. Znači, plavi crni. Kažem, nisam ih još nikada probao, ne znam kakvi su, ne znam kako se ponašaju, čim ih isprobam, javit ću vam, ali su mi delovali ovako zanimljivo, još su bili na popustu. Kažem, u Liliju imate popust 20% i 30% na sve Golden Rose proizvode. I poslednji. I čini za nešto da sam se njima, kao da sam se njima najviše obradovao, su ovi Golden Rose tečni karmini. Čuo sam recenzije o njima i hvalili su ih i kažem, propao sam već ove njihove mat ružave u olovci i prezadovoljen sam i tom logikom vođen sam uzeo i ove da probam. Tako da, ovo su moji novi mališani. Znači,
imamo ovako, od najsvetlije do najtamnije da ih poređam. Znači 0,1, ne znam da li imaju neko ime, ali nemaju, znači samo brojevi su u pitanju. Imaju u sebi vitamin E, no transfer film, ultra long lasting, dugotrajni kao kiss proof, znači otporni na poljupce, možete se ljubiti do mile volje. Bar tako kažu. I eto, znači nemaju brojeva, nemaju imena, nego što ima neka mana, ali eto, imaju brojeva, znači jedinica, trojka, četvorka i petica. I sada ću vam raditi svočeve, mada sam ih probao u ovaj, testere sam probao kada sam bio na u Liliju. Miriše na neki neku čokoladu. Jau, što su lepe, baš se radujem da ih probam. Prvo sam uzeo samo jedan, prvo sam uzeo ovu jedinicu samo, kao i da uzeću samo nud. Da probam i na kraju, džanki ne može da oboli. Sam onda uzeo ova četiri, ali im bila još boja. E, ovo su vam boje. Znači, predivne, predivne, predivne. Znači, jedinica, to, a pa tako ću ih sad i pokušat ću nešto da izvedem. Sve kontra pameri, nikako da se skontam. I sad sam se opet zezo. Nisam jas. Sorry guys. Evo. Znači, svočevi i ispod su vam oružavi. Znači, jedinica, trojka, četvorka i petica. Nisam ih još probao, čim ih probam, javit ću vam. Mada bi mogli sad i probati. Lepa, hladna nud boja. Dubalna. E, to bi bilo to, dragi moji, drage moje. Nadam se da ste uživali koliko i ja. I ako vam se svidio ovaj haul tutorial, subscribe, share and like, komentare slobodno. Down below. Ako želite još ovakvih videa. Razmišljao sam da možda snimim po grupama. Ne znam, MAC, Lancome, ovo ili ono, tako po grupama brenda koje sve imam kod sebe i koje koristim. Pa, ako vam to zvuči zanimljivo, comment down below. Ljubim vas i volim i puno vas sve pozdravljam. Vidimo se u sljedećem tutorialu.